Niš je pre nekoliko dana dobio ogranak Srpske akademije nauka i umetnosti, a prvi predsednik ove važne institucije u najvećem gradu Juga Srbije je akademik Ninoslav Stojadinović. Gospodine Stojadinoviću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Bolje vas našao. Čast mi je da ste me pozvali tim povodom i želim da naglasim da ste vi prvi medij iz Niša kome dajem intervju. Davao sam par izjava. Konačno se ostvarilo, vi ste me zvali i pre 5-6 meseci kad se ideja pojavila, pa posle toga, možda se malo i naljutili što sam ja vešto izbegavao, ali želeo sam da ideju sprovedemo do kraja i da onda ovako mirno razgovaramo i da možemo i nešto o planovima da kažemo. I nam je zadovoljstvo što ste ovde i za početak, evo kako protiču ti prvi dani u toj predsjedničkoj fotelji ogranka SANU u Nišu. Pa to praktično i nije fotelja, mislim, nije nešto što je uživanje, to je rad, tvrd rad. Počelo je to dobro, od 16. septembra, kad je praktično centar prerastao u ogranak sa mnogo većim ovlašćenjima. Prošlo je nešto više od mesec dana do izbora predsednika i mojih saradnika, potpredsednika Mitkovića i sekretara Rakočevića. Prvi je sa medicinskog, drugi sa filozofskog fakulteta, znači imamo i medicinu i matematiku, ja sam informacijone tehnologije, ali tu ima još puno ljudi, imamo profesora Milovanovića, profesora Hadžiđokića i kao pridružene članove bivšeg predsednika Hajdina i sadašnjeg Kostića, očekujemo da u perspektivi tu bude i više članova. Znači, sada su organizacione aktivnosti. Držali smo prošlog utorka prvu sednicu izvršnog odbora, upoznali se sa pravilnikom o radu, mogućnostima i prve aktivnosti planirali. Kažem, za sada su to tehničke uglavnom aktivnosti, mada ima i suštine tu. Sazvaćemo brzo bivše članove, tačnije načelnike. Centar je imao oblasti koliko i odelenja Akademija nauka i sve te oblasti imale su načelnike. Sada ćemo da ih sazovemo, da se dogovorimo kako dalje nastaviti. Nemamo nameru da bilo šta ukidamo od onog što je rađeno, naravno, ono što je uspešno rađeno, ali će za svaku aktivnost morati da se formira jedan relevantan projekat sa očekivanim dobrim rezultatima i u svakom od tih projekata morat će bude angažovan bar jedan vrhunski akademik i Srpske akademije nauke i umetnosti. Zatim ćemo sledeće nedelje pozvati sve dekane ili prodekane za nauku Fakulteta univerziteta u Nišu, a sledeći korak je dogovor sa velikim privrednim sistemima, ako uopšte može da se kaže da ima velikih privrednih sistema. Tu mislim na Pirot, na obe velike fabrike u Pirotu. Obe fabrike automobilskih guma, zatim Philip Morris i šta tu još može od domaćih firme da se nađe, recimo Jumis, mislim, ili tako nešto. Nećemo sigurno u početku sa Jurom, sa Leonijem, ipak je to koncipirano na drugi način, to je pre svega radna snaga i par visokoobrazovanih, znači idemo na ove velike firme koje su ovde ustanovljene, koje su privatizovane i imaju dobar tretman u svetu, dobar izvoz, izuzetno doprinose bruto domaćem proizvodu Srbije i izvoznim aktivnostima, a ima još jedan razlog. Sve više studenata ne želi na fakultetu da ostane, na sreću ne idu u Beograd ili inostranstvo, nego izaberu domaće kompanije. Izaberu, da. A kad ste pomenuli Juru i Leoni, opet imamo ljude koji možda se školuju za nešto drugo u srednjim školama, ali prosto prinuđeni zbog tržišta rada da se edukuju. Naravno. I rade, kako ćemo s tim da prosto mora da se nekako drugačije... Da se ne shvati da smo protiv tih investicija. Ali ipak uslovi rada u tim firmama su ponižavajući. Zarade su takođe ponižavajuće. Uglavnom su to ljudi van Niša, koji maltene devojka jedna za šminku, za ne znam šta, za stan, potroši celu platu, znači i roditelji tu i dalje pomažu, ali da ne ulazimo u te teme, nama trebaju visoke tehnologije sa visokim stepenom prerade i gde će domaća pamet imati veliku ulogu, kao što je nekada bilo u nekim firmama, fabrikama u elektronskoj, u mašinskoj, pa nije ni Nitex bio za potcenjivanje,
bivši Đuro Sale ili kako se to Nissan zvalo kasnije, fabrika gume, obući, tako bilo izvanrednih firmi i puno mesta za inženjere. Čitave generacije tehnologa su iz Beograda, iz raznih krajeva Srbije, Jugoslavije čak, dolazili i zapošljavali se u Nišu. I onda se diže intelektualni, tehnološki nivo grada i to je sasvim druga priča. A ima li šanse za otvaranje nekih novih firmi? Pošto razgovarat ćete sa već postojećim, kao što rekao ste. A da li postoji neki plan ili ideja za neke nove kompanije ili da se mladi ljudi sami pokrenu neki svoj biznis? Ovo drugo pre, znači informatičke tehnologije, centri, tehnološki park je u planu na elektronskom fakultetu, se ne shvati naša uloga pogrešno. Mm-hmm. Nećemo mi da se bavimo ni subvencijama, daleko smo od toga, ni tim načinom privlačenja investicija. Mi stvaramo uslove, kadrove, ideje da bi se nešto domaće napravilo. Ako veliki sistemi, s pomoć privredne komore, vlade Srbije, vide tu interes, mada skeptik sam, okej. Okay. Ako ne, neka strana kompanija će da se nađe. Ima puno pojedinaca koji uspešno rade za firme u inostranstvu, a ne preko vlade Srbije, preko ovih subvencija i tako dalje. A koliko je tu značajna saradnja, eto, pomenuli ste vladu Srbije, pa tu su i lokalne vlasti, koliko je značajna saradnja SANU-a generalno, pa i ovog ogranka koji je nastao u Nišu, sa tim državnim institucijama? Naravno da je važna. Nama je obećana podrška i povodom ove proslave, evo tu sam doneo knjigu, mm-hmm. 175 godina SANU, prošlo je mnogo godina, znači SANU je 1861. formirana nepotim nazivom, to je ono društvo bilo sve srpske slovesnosti, zatim je to bila Kraljevska akademija, da bi posle rata postala Srpska akademija nauka i umetnosti i to je značajan jubilej. Tako pomenuo samo da su Tesla, Pupin, Milanković bili članovi, to je već dovoljno, to su takvog kalibra naučnici, nema potrebe da objašnjavam, da bi se njima ponosila svaka akademija u svetu. Znači, imamo podršku za tu proslavu i u poslednjem razgovoru koji je predsednik akademije vodio pre neki dan sa premijerom, dobili smo definitivno podršku i za ogranak SANU u Nišu, što bi bilo sasvim logično. Ako mi pričamo o decentralizaciji, da, o demetropolizaciji. Pa logično je da uz Novi Sad, koji je dobio ogranak iz prostog razloga što je 24. godine Vojvodinska akademija ukinuta, da, i stalne su tendencije da se ponovo nešto tako napravi, pa logično je da i ovaj deo Srbije posebno osetljiv zbog velikih problema, nezaposlenosti, bele kuge, demografskih problema, da i ovde nešto dobijemo i meni je logično da vlada to pomogne i ne samo moralno, nego i u budžetu. Vi ste dugo član, bili ste i dopisni član, tako, Srpske akademije nauke i umetnosti. Da li se nekad desilo, na primjer, da prosto neki ministar, neko iz ministarstva ili premijer neki, bilo koje vlade do sada, pozove Srpsku akademiju nauke i umetnosti i pita za konsultaciju, predlog rešenja nekog problema, da li iz oblasti privrede, medicine, elektronike ili bilo čega što je goruće u tom trenutku? Pa bilo bi nekorektno da kažem ne. I da kažem da ova vlast to ne radi. Nije se pretrgla ni jedna vlast, možda su čak socijalisti 90-ih i pre toga imali najviše članova od predsednika Kanazira, pa su i uključivali ljude, nije se ni DOS pretrgao u tome, ni ovi, ali, istine radi, u svim savetima, nacionalnim savetima, prosveta, nauka, tehnološki razvoj, visoko obrazovanje, kulture i tako dalje, su bar po dva predstavnika SANU uključena i u drugim, mnogim drugim odborima, recimo Komisije za izbor u naučna zvanja, ja sam bio u jednom mandatu, tako da nas ima. Ali, nažalost, vi ste pravo pitanje potegli. Mi smo skoro pravili upravo iz te ideje simpozijum nauka, privreda, društvo, gde smo pozvali i vladu. Na moje neverovatno iznenađenje, ministar Vujović je sve vreme bio, hvatao beleške, uključivao se u diskusiju, što obećava. Ali, gospodin Vujović je ipak čovek koji je dugo radio spolja, doktor nauka i tako dalje, pitanje je da li će to na odziv naići, ostaje da se nadamo. Da. Novo rukovodstvo akademije na čelu sa
akademikom Kostićem je napravio dobru saradnju sa klubom Privrednik. To jeste malo više slikanja i tih stvari, ali to je jedno moćno udruženje, ja, gde su svi ovi takozvani tajkuni, ima i pozitivnih, sa pozitivnom konotacijom, sa velikim kapitalom, učestvovali na toj konferenciji sa interesantnim diskusijama, uočili smo neke probleme naše privrede, da recimo najveća preduzeća nekada u bivšoj Jugoslaviji, koji sada uspešno rade, ne mogu na tenderima da pobede zbog nekih bezveznih uslova, a onda ih strani partneri angažuju kao izvršioce. Tako da ima tu puno prostora. Ovo je tek druga godina novog rukovodstva koje ne pravi razliku između partija, vlasti, ne rukovodi se dnevno političkom situacijom, nego idu u saradnju sa svima koji su relevantni sagovornici, ali ume i da, boga mi, sećate se intervjua akademika Kostića kada nešto nije u redu i da iskritikuje. A koliko je tu sad značajna neka politička podrška? Vi ste dugogodišnje bili član DS-a i SDS-a. Kako to funkcioniše sad na relaciji politika i san? Treba da budem iskren do kraja. Nijednoj partiji previše nisu, kako da kažem, dragi akademici, ljudi koji s ovom glavom razmišljaju. To je generalno za Srbiju i svi se pomalo plaše, zaziru od njih, tako da, ali kada dođu na vlast, vole da se slikaju s njima. I to je bio neki maksimum koji se mogao da postigne. Ima tu i svetlih primjera. Bilo i dobrih ministara, bilo je interesantne saradnje. Da li ta politička linija možda, tom političkom linijom, da tako kažem, mogu lakše da se proguraju neke ideje iz SANU-a u ministarstva i u vladu? Pa ne bih rekao. Prilično je, nisu tako bliski odnose ni sada između Srpske akademije i vlasti. To su susreti prema potrebi, vrlo korektni, sadržajni, ali nema te vrste. Pomenuli ste da sam ja bio član, bio sam i poslanik i potpredsednik Skupštine. I ambasador. Ali, da, sve je to u redu. Dobro, ambasadorska je nešto drugo. Tu zemlju predstavljamo i kamo sreće da ima više akademika, profesora, umetnika, jer oni ne mogu da obrukaju zemlju. Ovi drugi, takozvani karijerni, mogu. Ali to je jedna stvar. Uvek kad sam, i kad sam ambasador bio, ja sam zamrzao članstvo. Znači nisam svašta u stranci pojavljivo. Isto sada praktično moje aktivnosti su svedene na nulu. Znači, ne treba uopšte petljati politiku u to. Jednostavno, mi smo akademici cele Srbije, ambasadori predstavljaju celu zemlju i mi se tako i na sreću uopšte nije politizovana, za razliku od nekih vremena, 90-ih recimo, akademija, kada se oni problemi svi dešavali i kada je zbog memoranduma moglo se desiti da se ukine maltene akademije, verovali ili ne, Stambolić je bio za ukidanje, to smo sad u istorijatu videli u ovom intervju, akademika koji su to vreme učestvovali, Milošević je sprečio, verovali ili ne, ukidanje akademije. Onda je strah bio veliki, novo rukovodstvo se plašilo da predlaže nešto, ali prošlo je to vreme, dosta je bilo te hipoteke i sada mislim da akademik Kostić sa saradnicima, i sebe ubrajam u te saradnike i kolegu iz Novog Sada, apsolutno se ne libi da bilo šta kaže, ako smatra da je to od koristi za Srbiju. Svako vreme nosi svoje breme, kaže narodna poslovica. A evo sada imamo situaciju da se na neki način SANU decentralizuje, kako vi rekoste. Dobili smo ogranak u Nišu, a opet u tom nekom istom periodu kad smo dobili tu informaciju od vas, premijer Aleksandar Vučić je rekao da je dobar jedino Beogradski univerzitet. I njega je izdvojio od svih pet koliko ih ima u državi. Kako vi to komentarišete? Samo da mala ispravka. Prvo je to izjavio ili nešto slično, sad ne mogu da citiram, a posle toga je ogranak napravljen i bila je poseta Nišu, pompezno, univerzitet i tako dalje. Ja bih mogao zlonameran da budem, pa da iskritikujem premijera Vučića. Šta ja mislim da se desilo? Tu je ona šangajska lista bila. Beograd ume da se pohvali, uspesi i tako dalje. On je nespretno u najmanju ruku to naveo. I ja sam se razočarao, naravno, Novi Sad, Kragujevac, ali sad tu su dva pristupa bila.
prvi i svi su aplaudirali kolegi Arsenijeviću iz Kragujevca, koji je raspalio iz svih oruđa po premijeru. To je trajalo 5-6 dana i nikom ništa. Drugi su malo sačekali. Novi Sad je prezentovao svoje rezultate i pozvao premijera da o tome razgovaraju. Niški rektor je još duže razmišljao, pa i on pozvao. Mi smo njega više puta i zvali, insistirali da on nešto prokomentariše. Verujte mi, nemam razloga da branim ni jednog rektora, ni niškog, ali osetljive su stvari mnogo. Na kraju se podesilo da je ova sednica vlade bila, ili više sednice, ili kako, ne znam. Gostovanje vlade u Nišu. Da, gostovanje, bukvalno gostovanje, u kasarni. Da. I on je to povezao lepo i premijer je posetio elektronski. Kad se te posete obave, ponešto mora zbog medija da se obeća. A to što se obeća je neprijatno, mora i da se ispuni. Tu je puno obećanja, koliko sam ja čuo. Još jedna lamela, elektronski je već u krizi, verovali ne sa prostorom. Još jedna lamela pored dekanata, znate gde se to nalazi, treba se napravi, i tamo gde je parking, treba se napravi tehnološki park. To su strahovito skupe investicije, neće to godinu dana trajati, ali ja verujem, zato što mi već projekte za to imamo. I sada, direktno što je vezano za centar, tehnološki park, eto prve stvari gde možemo da sarađujemo sa univerzitetom. Mi već sarađujemo sa univerzitetom. Mali smo, mala smo sredina. I univerzitet u Nišu je mali, ne može se porediti sa beogradskim, i prirodno je da beogradski bude na šangajskoj listi, mada sam ja i na sednicama skupštine govorio o čemu se radi. 50% ili nešto više, nešto manje radova univerzitetu donosi instituti, koje mi nemamo, Novi Sad nema, i to je jedan od... Dobro, u tom nekom smislu svakako je beogradski u prednosti, ali po kvalitetu kadrova koji izlaze sa univerziteta, da li postoji tu neka razlika? Pa ne bi. Velika razlika. Ne. I naši se zapošljavaju uspešno u svetu, tako da to je u pitanju, i sad bi taj tehnološki park bio veliki korak. Vidim da se neki forum u naprednim tehnologijama ovde organizuje. To je dobra ideja, ali ono što... S početka Jura, Leoni, jedna firma, druga, šta treba da budu napredne tehnologije? Znači, nešto što diže tehnološki razvoj grada, stanovništva, pa i tu tehničku inteligenciju da istaknemo. Mislim, uz ogradu, da je to početak, da će biti bolje, da taj forum po sadržaju uglavnom ima firme koje se bave informatikom, trgovinom i tako dalje, nije to baš, ali početak je dobar. Mi nismo, nažalost, angažovani ovog puta, očekujem da sledeće godine i ogranak bude angažovan. Ja sam već razgovarao sa nekim ljudima, vrhunskim ljudima sa univerziteta, koji ne samo da imaju radove, nego i tehnička rešenja u oblasti medicine, elektronike, svega. Tu se, recimo, evo, ekskluzivno za Južne vesti, rodila ideja da jedan od nosećih projekata nadalje, u sve ono što smo ranije radili zbog regiona, bude nešto šire, a to je recimo dijagnostika u otkrivanju kancera, ali savremene tehnike dijagnostike, računari, elektronika, senzori, pretvarači i tako dalje, sve to računarski kontrolisano, to nama nedostaje. A ako ovde pokrenemo, pa zašto ne bi to prešlo i u Beograd, Novi Sad i Kragujevac i tako dalje. Znači, ima tih ideja, i sve ovo što ponešto i kritikujem nije iz neke loše namere. Ja bih mogao mnogo više da kritikujem, ali jednostavno treba uvezati sve i sve ovo da upregnemo, da bude u funkciji razvoja Niša, šireg regiona, jugoistočne Srbije i naravno Srbije. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vam, mnogo brzo. Tako je, 15 minuta. Hvala. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanković.